U danima kada obeležavamo dan grada, svake godine predškolska ustanova, grad Užice i osnovne škole organizuju ovaj dečiji maskenbal. To je dan kada naš gradski trg izgleda najlepše u toku godine. A tako lepo izgleda zbog vaših nasmijanih lica i zbog vaših maštovitih kostima. Ja vas pozdravljam u ime grada Užica, jer vi ste ono najvrednije što imamo, vi ste naša budućnost. I zbog toga vam želim da uživate u svakom danu, da budete dobri uvek kao što ste sada, da slušate vaše vaspitače kao što slušate vaše roditelje. Uživat ćemo danas u onome što ste nam spremili, zajedno sa svojim vaspitačima, i želim nam svima srećan dan grada.